Snežana Filipović na smeru Human Resources. Izabrala sam zato što sam htjela steknem neka dodatna znanja vezano za ljudske resurse u kompanijama, pošto ja u firmi u kojoj radim, znači osim što se bavim finansijama, delimično se bavim i tim poslovima, a s obzirom da sam završila ekonomski fakultet, znači nisam imala neku, da kažem, neko znanje ekstra iz ove oblasti i onda sam odlučila da ne idem na ekonomski fakultet na postdiplomske studije, nego da dođem ovde da proširim svoje znanje iz ove oblasti. Radim u Transcargo Logistik, nalazim se na mestu finansijskog direktora i bavim se, znači, financijama i računovodstvom u firmi. Ali s obzirom, znači, da ću preuzeti deo zaduženja koje se tiče human resursa, onda ću raditi paralelno dve funkcije, faktički. Drugačije je bilo, ali drugačija je i motivacija, znači moja lična, za ovo što radim. Znači ovde mi je više cilj da naučim neke stvari, ne da prođem kroz njih tek tako, da bi završila nešto, niti da bi dobila diplomu, znači nije mi to bio neki cilj, nego da što više praktičnih stvari naučim. S te strane sam zadovoljna, zato što konkretno baš za ovo što za ove predmete koje se na kojima je moj fokus onako najjači, da kažem ovde. Dobila sam dosta konkretnih podataka, informacija, načina na koji nešto mogu da uradim i tako. Pa dobro, logično da su to ljudski resursi, oni su u prethodnom semestru i bili svake nedelje. I to je ono što je bilo onako najinteresantnije. Ali tu postoji druge organizacije vremena, recimo menadžment znanja. Dobro, ja sam rekla da meni diploma, znači, nije ovde bila osnovni motivator upisa, nego više znanje. E sad, ne očekujem ništa specijalno da se desi, znači to je neki put koji mene čeka, a ono što bi ja želela jeste da, znači, to radim kako treba, kad preuzmem i da znam šta radim. Ima konkretnih stvari, na primjer analiza posla, kako se radi, kako bi trebalo da se to, znači, odradi na pravi način. Znači, ne onako kako možda neko ko nije prošao sve to ne bi mogao da zna kako treba to da izgleda, koje elemente sve treba da ima i šta znam. Znači, to su sad neke najprostije stvari, ali tu postoji sad i dosta drugih koje tek treba da se nadograde, tako nešto, ali ovo je recimo baš konkretno. To je ono što sam već počela da radim, znači analiza radnih mesta u firmi. Preporučila bi, naravno, prvo mora da zna zašto to radi, odnosno šta želi time da postigne. I ako je to nešto što smatra da može ovde da stekne u smislu znanja, svakako da.